Posle 30. sedmog dolazi nam subota, 5. i 8. 5. i 8. subota, Korida Cazin, braća Majetić, kasnije ćemo malo u drugom krugu borbama koje će biti. Ja ću ovako samo malo vas interno napomenuti, vi mnogi znate, koji ne znate, poslije 5. i 8. idemo 6. i 8. Mesna industrija Bajra napravila tribine, napravila pravi stadion sa prskalicama, pravu arenu za bihove rađe, neće biti ni prašine. Ako bude malo vrućine, bit će prskalice, razlađivaće i bikove, samo da bude do dobre borbe. 6. i 8. park, to jeste arena Donji Vakuf Kutanja, nema lutanja. 6. i 8. svi Kutanja, dolazite vi ako Bog da. Dobrodošli, braća Drinić, bit će za vas posebno sve nešto kasnije, malo samo Miroslave, prijatelj moj, ušli ste i u ovaj sport, dobro nam došli svi, ljudi dobre volje, evo, nemojte dugo da čekamo, je tako sudija? Može, može, za braću Drinić, Jaco Batar, to je to, to je ta ekipa, to je taj sastav. Ovo bi trebalo da se spina borbica. Ona je njega bačila. Pera. Ovo Aci. Pera nas Pahića, tako momci. Pahića, Lugo, Kozara. Prvi ušao, Lugo ode, Neđada Kozarca, gde mi je Neđad Kozarac, Neđade? Da čuju navijače Neđada Kozarca, imamo vas danas. Koji je Aci? A da čuje mi vas Pahića. Posebno borbi do jedno u Dubarni. Rusija od Batara i Zeć od Julijana Jukića Vršanovića. Već onaj desi. Radeš ovaj posao i vi svi koji dolazite na Koride, upoznali ste dosta prijatelja, pa se družite, zabavite i neke poslove napravite. Ali ima jedan čovjek kojeg nikada neću zaboraviti, koji je bio u sportu, bio je vrijedni pratilac ovoga i živio je za ovaj sport, koji nije više među živima. Moj prijatelj, i mogu samo da reći kao brat Jovica Štikovac, nije više među živima, ali ću ga spominjati dok sam živ. To je jedna dobra ljudina bio. I neka mu je laka crna zemlja, ali eto, neka i nas spominju ovako, kada nas ne bude u finim stvarima, da vidimo šta se dešava, sudija šta kaže. Hajmo momci, hajmo momci, da navedite malo bikove na borbu, nemojte ih tući, lagano ih približite, jer zabranjeno je natjerivanje, udaranje životinja. Ako hoće, hoće, ako neće, jel tako rudanja, mate lav na dabrac, Vučenović kaže uvijek vas dočekujemo. Miha, men pa ne rabuš. Ne, ne. Ne, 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 ne. Miha, Miha, daj njemu, daj njemu. Slabo sluša. Dosta danas i YouTube kanala ima, jedan od njih je narodna ITV priče iz naroda kakanje. Ali eto, ja reklamiram dosta vas, ali vi zapratite moj kanal YouTube, oba dobra. I ja nekad nešto snimim, pa pustim, pa pogledajte, ništa vas to ne košta. Preplatite se. Poslije 6. idemo 12. Ključ Ramiće, Kovala Čepaviće, Mehri, Harija i njegovog oca Sabita. E kakve borbe Mehro sastavio, i o tim borbačima kasnije reći šta je sve sastavio.
sezon. Možda mislim, jer što je slučno da ne ljubo da. Teren Mehre Parića, Sultan Muje Hrvačića, Medelja Muje Parića, Rambo Hamke Rambandića i Sultan Sanjela Sulića. I ostale borbe su dobre. Kasnije ćemo njima. Imate tople pozdrave i od organizatora Grmeški kurir Oštra Luka. Prva nedelja tradicija, tako momci, daju mi signal. Šesti i osmi, pa dobro došli svi. Naravno, isto također razbaljaju tri kategorije borba za šampiona. Grmeća Oštra Luke u tri kategorije do 700 kg, 850 i preko 850. Radit će ovaj posao iz godine u godinu. Veoma mi je drago kada dođu novi koni koji ja sam nekada hranio bika vodača. Tako sam i počeo raditi ovaj sporte. Treba je komentator, a moj bik učestvovao na ravnom rostu u 99. godini. Ali braća Drinić, dobro nam došli i koalicija Gajić. Ekipa iz Novog Sada, NM, kaže LM. Došli se da podrže braću Drinić i koaliciju, to jest Galić. Pa i vi ćete napraviti jednu koridu na Manjači, onako za prijatelje, da se družimo. Alo momci, slušajte glavnog sudiju publika. Publiko, šta vi kažete na ovu? Ništa, puni. Pa recite ako, recite vaša je glavna publiko. Ako ste zadovoljni, nezadovoljni, sa vlasnicima, sa sudijom, sa mnom, slobodno dođite, recite. Hajmo momci, hajmo vlasnici bika obodača. Nemamo šta čekati. Svako nudi lala sladoli, a vi koji niste probali topa lovne sa moje lijeve strane, idi mi, dođi mi, dođite, probajte topa sladoli, ali to je nešto najbolje, kaže uveče, daju signal da je dobar taj sladoli, jel tako? Ajmo momci, ajmo momci, još malo. Šta kaže Kepće, jel ugrijalo Kepće? Neće jebati. Tukići, ekspedicija je skakla, braće Tukiće. Danas je tu sa nama. Neće taj, nemojte, dobro, dobro. Eto, on je popisio na početku. Ovo je ga udario. Ne, ne smije. Ma lupio ga. Ponto!
On skako. Pobjedio Peran, skaknja. Gotovo. A sad će Rus? Ide Rusija.